Korparsko-pletarski zanat, jedan od najstarijih u Srbiji, razvijao se početkom 20. veka u vidu kućne radinosti. Izrada raznih predmeta preplitanjem pruća, prevashodno onih koji su korišćeni za nošenje tereta, bila je veština i potreba koju su imali mnogi. Ovaj zanat danas od zaborava čuva i Tomislav Radosavljević iz Kruševca, koji na najlonu u Novom Sadu već 32 godine skoro svakog petka i vikenda prodaje svoje ručno rađene predmete od vrbinog pruća. Poreže se na jesen, pa se skuva, pa se oljušti, posle toga se plete. Kad bude oljušti se u prirodi, boji bude bela, tako da se to posle nakvasi. Kad je suva, ponovo se nakvasi i onda lako se savija. Lako se savija svakav. Nije problem nikav da se radi. Samo traži posao, kao i sve drugo. Samo pletenje, kako kaže, nije preterano komplikovano. Pruće se plete na osnovu kalupa, a dobijeni predmet naknadno premaže lakom. Jedna korpa kod njega košta oko 2000 dinara, bocun za rakiju 3000, a baštenska garnitura 250 evra. Pored pletarije prodaje i raznu drvenariju, pa tako daske za sečenje i drvene tacne za hranu koštaju od 500 do 1000 dinara. Kutija za hleb je oko 2000, a ljuljaška za decu 1000 dinara. U svaku prodavnicu treba vrećica, treba vrećica. Nije nam 100 dukata, 5 dinara, ali korpe, od uvek bila korpa za uslugu, za prodavnicu, za pijac, se nosi teške stvari i tako. Malo i cene puštamo, ako neko pita, ako ne pita mi ne. Pletarijom se bave porodično, Tomislav, njegova supruga, brat i snaha, dok mu deca, kaže, kao ni ostala mladež, nisu zainteresovana za ovaj zanat. Dodaje da je prodajom zadovoljan jer može pored penzije da zaradi dodatni dinar. Nije težak posao, nego mora da se sedne da se radi, a nije posao težak. Nijedan posao nije težak ako se voli. Znači, sedneš i ne možeš da igraš ceo dan mobilni da pleteš, ne bre. To ovi mladi tako, a mi stariji mi radimo. Ovaj zanat je, kako nam je rekao, naučio od dede i od oca, a čitavo njegovo selo nekada je pravilo predmete od pruća. Sada je selo poluprazno, mladi pobegli u grad za nekim drugačijim poslovima, pa će, dodaje Radosavljević, pletarstvo da živi onoliko koliko budu poživeli i stariji ljudi koji se njime bave.